ovo je tu vidite piše broj godina, sve na vaše ime, stisnete na to. Odete na Chrome. Samo malo. Da sam ištjeka. Ako prosite zašto mi štekam. Ajde. Evo ga. Kaže Google, kako nije bitno to. Okej, okay, oprosti ljudi. Ali... internet, krivi nisam ja. Samo malo. Enako, STATS Royale, kao stats, znači statistika, stats Royale. I pošto ste zapamtili šifru, znači vašeg profila, da ćemo pokazati što trebate napraviti. Evo ga sekund. Stats Royale, ovo tu stisnete. Ja ne znam ja sa šta je stvarno. Oj, Stats Royale i internet. Ne mogu vjerovati. Inače ovako, dobar kad je video. Još. Evo ga. Evo ga, znači da stats realiste. Tu, vidjet ćete ono na početku, tu napravite svoju šifru. Evo ga, ja sam već upisao. Mislim, meni je već bila napisana. I kada ste napisali, znači evo ga, ovo je vidite. Samo malo, tu se sam te natraži. Evo ga, tu vi imate vaš profil, tu s ovama ovo. I evo ga, tu imate čestove. Znači, ako neko mi zna, nikad neće dobiti legendary, tu piše. Ja sam već dva puta robio legendary često, evo meni sada za šesto, prvi će mi biti često legendary. Evo ga, vidite, znači ja sam već dobio ovaj gold chest. Znači tu malo kasni. Onda ću dobiti sada ako pobjedim, dobit ću silver chest, onda opet silver, onda ću giant. Onda ću malo tamo kasnije ovaj, pa... onda magical. Da ga tu možete vidjeti vaše ovo. Znači ja ću snimiti video kada budem dobio taj chest. Znači snimit ću video, neću ga, kada dobijem onda neću snimati, da ga otvaram, nego kad dobijem. Znači kad bude red. I dalje, to je to od ovoga videa, nadam se da vam se svidio i da vam je pomogao. Ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!